Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelačar i gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja večerašnja gošća, Dara Đokić, dobro večer, dobrodošli. I konačno u mojoj emisiji! Mnogo mi je drago da ste kod mene u emisiji. Hvala što ste izdvojili vreme. Znam da i dalje, bez obzira, radite neverovatno i toliko puno radite i sad ste skoro imali jednu premijeru, ali pre nego što krenemo pričamo o tome, uvek me zanima i to uvek glumci, koliko je važno za glumce, a vi ste onako, čini mi se, jedan od onih koje traju. I karijera koju je onako svaki mladi glumac poželeo. Ali stvarno trajete. E sad, to trajanje, da li je to bilo nekih splet, nekih lepih okolnosti, talenat, nešto su se poklopile, nešto se dogodilo i tako dalje, da i dan danas vas reditelji traže i žele da rade sa vama i to je zaista onako fenomenalno. Hvala. Pa sve zajedno, sve si rekao. A najvažnije od svega, to je zapravo jedno strpljenje i upornost. Dakle, kad se neko uputi na ovo putovanje, kad poželi da postane glumac, kao mlad čovek, moj savjet bi mu uvek bio da se spremi na jedan dugačak, dugačak put. Taj put će biti krivudav i ponekad će biti prav kao strela i sa šest traka sa svake strane, a ponekad će biti jedna kozija staza. I kako da kažem, cilj je negde jako tamo daleko i ko je spreman na tako jedno putovanje koje je velika avantura, predivna i teška, taj će da traje. Znači, to je jedna odluka zapravo. Da. Jedna odluka, ko nema strpljenja, ko to ne može da izdrži, odustaje sam. Da. Ali ima onako, ima utisak da ste onako borac, da se borite do kraja i da se stvarno onako zaista, bez obzira na sve što vam se dešava u životu, i nije sve tako sjajno i bajno i tako dalje, ali uvek nekako, mislim da možda, ako se ne varam, a pretpostavljam da ne, da vas nekako pozorište vam daje tu neku energiju. Da, da. Jel to tačno? Pa jeste, tako je. Mislim, ja sam neki posvećenik tog svog posla koji sam izabrala i otud ta neki utisak zapravo da delujem, ne znam, snažno i istrajno i tako dalje, mada prolazi svaki čovek, pa i ja, kroz razne, kako da kažem, i krizne situacije i kad vam nije ni do čega, ali ništa, sutra je novi dan, idemo dalje. Pozorište je takođe jedna važna stvar u mom životu, zapravo to je neka moja druga kuća i ono me je na neki način i sačuvalo, jel? Dakle, pošteno bi bilo reći da glumci koji su u angažmanu, koji imaju tu sreću da su živjeli u vreme kad su se primali mladi glumci u pozorište, sad je to sve teže i teže, jel? Dakle, pozorište im pravi tu neku, kako bih rekla, neki ambijent koji ih neguje, koji ih gaji, i lakše im je da traju. Eto, tako je za mene Atelje 212 moja matična kuća, mesto koje je moje polazište i kad odem ja imam gde da se vratim. Tako je, tako je. Dobro, i napravite neki izlet, a skoro ste napravili jedan izlet. I to je u Narodno pozorište. I ono što je meni bilo fenomenalno jeste da ste prvi put igrate u Narodnom pozorištu. Da. A dve velike svoje najveće nagrade sam dobila na sceni Narodnog pozorišta, a nikad nisam igrala. Tako, Žanka i Žanku Stokić i Rašu Plavović. Jel' tako? Sam dobila za uloge koje sam odigrala u Ateljevu. I palo mi je to na pamet kad sam ih primala na velikoj sceni. Bože, ja ovde nikad nisam igrala. Ali dobro, to je život, jel'i? I onda sam dobila sad nedavno poziv da odigram Bernardo Albu i naravno da sam rado prihvatila i eto, već je izašla premijera. I igrate na maloj sceni Raša Plavović, Don Bernardo Albe i pokaže ponovo posle 40 godina u Narodnom pozorištu se igra uopšte Lorkina drama, ona je u tri čina.
Jel tako, kako je izgledao rad? Nije lako bilo, proces nije, je onako nije, bio... Nije lako. Koliko sam čuo da nije bilo baš... Nije bilo lako, ali je bilo izazovno. Mlada rediteljka Ana Grigorović je napravila svoju adaptaciju i poizbacivala neke likove, svela je to na pet ćeri, na Bernardu i Ponsi u njenu služavku, koju igra fantastična Ceca Bojković. I eto, mi smo u tom njenom konceptu, zapravo sledili smo taj njen koncept koji je potpuno očišćen, jednoj praznoj scenografiji, bez sitne rekvizite i dekora. Tako da eto, napravili smo jedan posao koji čini mi se da je dosta dobro prošao. Dosta dobro prošao, ja sam na predpremijeri bio, rekao sam vam to, i na predpremijeri i zaista onako osveženje, uživao sam zaista. E sad, Alba je, malo ćemo možda reći za ljude koji ne znaju, posle smrti muža je zatvorila ćerke u kuću da zbog mogućeg ogovaranja i tako dalje, okoline. E sad, da li mi i dalje sad živimo u malograđanskoj sredini ili pa dobro, i uvek mislimo ko će šta da kaže i tako dalje. Jeste, nažalost, malograđanština je nešto što nije vezano samo za ove prostore. Mali čovek ili malograđanin ili neko ko, kako bih rekla, živi u tom suspregnutom malograđanskom ličnom mikrokosmosu, postoji svuda na svetu, samo se oni razlikuju po svojim nekim osobinama. Ali šta je zanimljivo? Naravno, mi danas živimo u doba gde ne postoji tako, kako bih rekla, takav rigidan odnos majki prema ćerkama, možda u islamskom svetu, ali u Evropi ne, naprotiv. I u Americi slobode su sve veće i veće, čak do granica, kako bih rekla, neprihvatanja, jel? Društvo je pornografsko, ali tako da sam ja u početku pomislila, Bože, ovaj komad da nije pase, šta je to, o čemu mi pričamo, ko to danas tako, kako bih rekla, zatvara tu svoju decu i međutim, šta je zanimljivo? To je jedan prvi nivo koji naravno da postoji, ali postoji tu nešto mnogo, mnogo zanimljivije. Dakle, Lorca je ovo pisao 30 i neke godine, u doba kad se fašizam rađao u svetu, i zapravo on govori o tome, o kako bih rekla, o rađanju diktature, zapravo. Kako se diktatura i taj fašizam koji se kasnije desio, jel? Pa mi uvek živimo u strahu, bez obzira što je fašizam, znamo kad je bio, ali tragovi toga su ostali naravno i dan danas. Postoje, kako bih rekla, opasnosti od fašizacije na raznim mestima na zemljenoj kugli. Dakle, on govori o tome kako se zapravo to rađa u mikrosvetu, kako se u tim malim malograđanskim sredinama to jako lako rodi, jako lako se to rađa. I mi zapravo prisustvujemo ovde konkretno toj jednoj ženi koja je sama isfrustrirana od svoje lude majke, jel? I verovatno posledica, ona je zapravo žrtva nasilja. I pratimo kako žrtva nasilja postaje nasilnik. To je zanimljivo, zato što nije ni malo retko. Da žrtva nasilja postane nasilnik. I ona postaje nasilnik i naravno pokušava da drži sve pod svojom kontrolom, na jedan svoj bezumni način. I naravno to vodi u tragediju. Dakle, eto, o tome je ta priča i utoliko je ona, kako bih rekla, ima jedno više značenje. Da. I kako bih rekla, jednu višu ideju. Tako je. E sad, pozivamo gledalce da pogledaju mala scena, Raša Plaović, jel' tako, jeste. Dom Bernarde Albe, da ne otkrivamo mnogo. Ono što je meni bilo interesantno jeste da se pripremao malo
I pogledao i predstavu i tako dalje, i pogledao sve saradnike na predstavi, ono što mi je bilo interesantno da su sve žene u pitanju. Jedna opasna diskriminacija je na delu bila što se tiče ove predstave, nas muškaraca. A samo jedan fatalni Pepe Romano se pominje. Jeste, naravno, koji se nikad ne pojavi, ali je jako prisutan. Da, pa jeste. Da, taj muški princip je veoma prisutan među tim jadnim ženama. Jadnim ženama. Ali ne samo glumačka podela je takva kakva je, znači sve su žene. Rediteljka je žena, kostimografkinja je žena, scenografkinja je žena, kompozitorka je žena. Sve su žene sve. I ne daj Bože da su sve muškarci, kako bi ne bi mogli da poludeli bi od vas da, onda. Da. Dobro, u svakom slučaju pozivam gledalce da pogledaju ovu predstavu i radite, zaista neverovatno, radite puno. Imate puno predstava na repertoaru i u ateljeu. I igrate, i jedna predstava koja je meni bila zanimljiva i sa kojom putujete, ne znam gde niste bili, a u pitanju je ručni rad. Ručni rad, jedna onako crna komedija. Tako. I stvarno, gde god, putujete često sa tom predstavom. Putujemo, jeste. I onako, uvek ste dobro prihvaćeni i uvek nekako, u čemu je tajna te predstave, u čemu je taj tekst koji je... To je naša samostalna produkcija, to smo moja koleginica i ja, Isidora Minić i ja imali ideju da nađemo, da napravimo neki tekst i onda smo našli i tekst i konkurisali i dobile neku kintu i napravile to. Da. I A posle se naravno priključila i Branka Šelić. I to je nekako naše neko malo čedo. I mi putujemo, prvo smo igrali u Beogradu u Vuku Karadžiću, a sad igramo na gostovanjima. To je jedan francuski komad koji se igra jako puno po svetu. Vrlo zanimljiv, sa tri šašove žene, potpuno izopačene. Ali duhovito napisan, taj crni humor koji se retko viđa na našim scenama. To je onako više, kako bih rekla, vezano za britansku scenu, mada je ovo francuski komad. Ali čini mi se da naša publika to ukapirala i vrlo rado to igramo. Da. Isto žensko pitanje, ali onako potpuno izopačeno. I potpuno izopačeno. Koji su to naslovi? Gde publika može vas vidjeti? Po Ateljeu 212 najviše tu igram moje predstave, Avgust okrugu Osage, predstava koja je zaista veliki, veliki uspeh i... Fantastično, predstava, to moram da kažem. Jako volim tu predstavu, divna je ekipa, jedan ansambl predstava, prava, velika. Onda predstava Kafa i cigarete, za kojom takođe smo, evo sad smo bili skoro u Kanadi, u Toronto, fantastično smo prošli. Jedna mlada rediteljka koja je inspirisana Jimom Jarmušem i njegovim filmom Coffee and Cigarettes, napisala svoj tekst i izrežirala ga, jedna isto tako jako zanimljiva predstava. Onda predstava Pijani Viripajeva, ruskog pisa. Ja, fantastičan tekst, to je ovako, zaista literatura. Da, Boris Lješević je to režirao i to igramo isto sa velikim uspehom. Onda predstava Love, Love, Love. Britanskog autora Bartleta, Alisa Stojanović režirala, jeste tako jedna zanimljiva predstava gde igramo Tihomir Stanić i ja. Mi smo već postali tandem, u nekoliko predstava igramo zajedno. Jako volim sa Tikom da igram, zaista. Divan glumac i divan partner. Eto, nas dvoje igramo bračni par od... Prvi čin imamo po 19 godina, u drugom činu imamo, tu smo u 40-im, a u trećem činu smo sad u 60-im. Tako da je to... U 60-im igrate sebe. Jeste, tako je, ali igram, znači, u prvom činu 19-godišnjakinju, hippie girl. I tako, jedna jako zanimljiva takođe predstava. I eto, valjda sam sve pomenula. Dobro. Egzibicionista se igra već... Da, on godina, se igra već, da, ja mislim, godinama, 10 godina, ako ne jest, i ja. Jeste, više. Jel više od 10, da? 15 godina. A druga Aždaha, obnovljena Aždaha. Tako je. Jeste, u počest našem Uciju Draškiću, znači potpuno njegova režija, sve. Ali su potpuno nova postavka. U toj postavci ja sad igram tetku. Aha, dobro. Nešto dobro. Što
što su igrale Mira Banjac i Renata Ulmanski, a Sofija Juričan igra tu moju ulogu. To je jedna od uloga na koju sam se ja izgradila zapravo i jedna od najvažnijih uloga je uloga Katarine. Tako je, tako je. Eto, ima mnogo naslova. Ima naslova. Mnogo naslova ima, nestajete, nestajete. Sad, zanima me ovako jedna ocena, ne samo pozorišne scene, nego uopšte kulture danas u zemlji Srbije. Sad znamo, ne izdvaja se dovoljno sredstava. Uopšte mesta, da. I to je uvek nešto onako koje, čini mi se, kulturu prati. I uvek je nekako kultura, čini mi se, ajde da ne upotrebim tu grubu reč, ali uvek na poslednje mesto. Ali bez obzira na sve to, bez obzira na, ja sad to je jasno i to je svima jasno, i nije uopšte, i to je onako javna tajna, ima i dalje, bez obzira na sve to, i dalje ima dobrih predstava. Da. I dalje ima dobrih i glumaca, imamo fantastične glumce i reditelje i tako dalje, i zaista ima jako dobrih predstava. Zato što su umetnici žilavi, samo je to razlog. Zapravo, tu kulturu čuvamo mi i čuvamo je po svaku cenu. To ste izgovorili jedno, kaže, glumci čuvaju. Jeste, kao neki čuvari vatre, znači kad je najgore, kad nema kinte, kad smo u, kako bih rekla, teškim besparicama, kad država ima pametnija posla, nažalost, mislim da je kultura nešto što bi trebalo... Kultura je širok pojam, to nije samo pozorište, film i televizija. Tako je. Ni izdavaštvo, literatura, ni slikarstvo, ni muzička umetnost. Kultura je mnogo širi pojam, a to je vaše lice, to je slika ove zemlje. I ko to ne razume, a izgleda da ne razumeju do kraja. Ali dobro, ovo na duže, sad da se vratim na ovu našu umetnost, mi je čuvamo. Dakle, jer je to naš život. Kad bi mi digli ruke, ne bi, kako bih rekla, postao, a čuvamo je zato što publika, dakle, ljudi, konzumenti kulture postoje. I to se vidi kad je nešto, kako bih rekla, kad se spuste cene karata u pozorištu ili kad je nešto besplatno. Ti vidiš koliko ljudi koji možda nemaju sredstava da dolaze redovno u pozorište, koliko je ljudi koji bi to pratili. Da. Dakle, postoje ljudi koji žele da svakodnevno konzumiraju kulturu. E, to je nešto što mi znamo i zbog čega se, kako bih rekla, grčevito borimo i držimo to i čuvamo to kao neki čuvari vatre, ja ne znam kako drugačije to da nazovem, i zato opstaje. Mi dobijemo, ne znam, nekada je budžet bio za 8 predstava godišnje, mi sad dobijemo, na primjer, sredstva koje mogu da pokriju jednu i po predstavu. Ali mi i dalje izvedemo 8. Da, i dalje. Dakle, zato što pozorište živi kad se radi. A naravno, naši upravnici se snalaze na raznorazne načine. Jureći sponzore, jureći, zarađujući na sopstvenoj blagajni. I to je to. I mora tako, da. I to je to, da. Što se tiče ateljeja, imali ste onako razne neke oscilacije što se tiče, na primjer, tih uređivačkih politika, odnosno dođe novi upravnik, onda promeni potpuno koncepciju i tako dalje. I imali ste neke onako, ja se sećam, turbulencije. Kakva je situacija danas? Mirna. To je najvažnije kad je mirna. Pa jeste, prosto mirna je... Veslamo svi u istom pravcu, nekad je to uspešnije, nekad manje uspešno, što je potpuno, kako bih rekla, logično i prirodno, ali je, kako bih rekla, radimo zajedno. Da. Suština je da mi smo jedan ansambl koji je vredan pažnje i neko ko neguje taj atelje od trenutka kad je ušao, mi smo primili neka znanja i neke osobine smo naših prethodnika i taj atelje, čuvamo duh tog ateljeja, tog našeg pozorišta. I prosto sve te turbulencije su vrlo neprijatne i ne bih o njima pričala, neprijatne i za nas i za drugu stranu, ali nije to
nikakve promene, ništa se ne može desiti bez nas. Dakle, ali u saradnji sa nama, sve. Dakle, mi smo bili prosto kao kolektiv povređeni i otud sve to, ali naravno sve je to prošlo. Ne bih se vraćala. Ja mislim da smo mi jedan ansambl koji je zaslužio poštovanje i otud sve to. Tako je, tako. I Atelje je jedna institucija koja ne može tako lako da se poljulja pa i bez obzira. Mi ćemo ga čuvati do zadnjeg daha, pa sad jednog dana vidjet ćemo šta će biti saopšte sa svima nama. Tako je, tako je. Volio bih da spomenem neke, evo malo pre nego što smo krenuli da snimamo emisiju. Mnoge kolege vaše su nas napustili i nekako i mnogi ljudi s kojima ste vi bili dobri i sarađivali i radili godinama i tako dalje. I od Đuze, i od Gage, i od Mađgalja, i Mande, i Nebojše Glogovca posljednji i tako dalje. Zaista, nevjerovatno u nekom, čini mi se u nekom kratkom vremenskom periodu je otišlo zaista puno velikih imena. Kako vi delujete? Ja znam da je to jedna ogromna i velika praznina. I uvek kad govorim ovako sa kolegama glumcima s kojim ste radili sa njima godinama, znate. I postoji dan danas ta praznina, jel da? To je toliko bolno i toliko, kako bih rekla, strašno da vas na neki način paradoksalno, da kažem paradoksalno je to, ali utrnete od toga. Ja više nemam suza. Ja više nemam, kako bih rekla, zaista nemam patnje koju bih mogla da izlijem za svim odlascima dragih ljudi koji su nas napustili, naših kolega sa kojima smo mi dojuče igrali na sceni. Dakle, to je valjda sa godinama čovjek to stekne. Da. I sećam se kad sam ja bila mlada glumica, kad sam došla u pozorište, pa ode neki kolega stariji, mi smo bili jako uznemireni, a starije kolege su to nekako umele da nekako podnesu hrabrije. I mene je uvek čudilo kako oni, pa njima su oni još bliži. Ja sam to sada shvatila. Dakle, sa godinama naučite sa godinama da su odlasci, da je smrt deo života i da je to nešto na što, to je jedina stvar na što mi ne možemo da utičemo. Možemo na sve, ali na to ne možemo da utičemo. I to je jedna mudrost i jedno saznanje koje, kako da kažem, vam pomogne zapravo da ne poludite. da, pa dobro. Ali strašno je, zaista je strašno. Pogotovo toliko mladih ljudi koji nisu, apsolutno, nismo bili spremni na to saznanje. Evo, posljednji je Glogovac. Da. Posljednji od tih. Da. Iako je, eto, juče preminula Jelena Žigon. Da. Ali to ne bar bilo u nekim godinama, ali da. Tužno je za našu, za glumačku družinu je odlazak svakog glumca velika tuga. Ali Glogi je otišao potpuno u letu. Tako da, to je nešto što ne može čovjek da razume. Jednostavno prihvatiš i to ne, i ne znam, oni su nekako, i to isto deluje kao fraza, ali je li istina? Oni su stalno sa nama. Da, te naše kolege. Da. Oni su stalno sa, svakodnevno su sa nama. Nema dana kad ih se ne sjetimo i kao da su tu negdje stalno. Prepričavamo te anegdote i... I da, uvek su, da. Jeste. Uvek su ostali, da. Volim da ih spomenem uvek. Da, ja uvek ih spomenem u mojoj emisiji. Yes. Ali evo i 9 godina je odlaska vašeg supruga, isto tako? Yes. 9 godina yes. Već Bogdana Tirnanića. I ono što mi je bilo interesantno jeste, sad čitam neka vaš odnos kakav je bio i to mi je bilo onako baš zanimljivo i interesantno, da nije komentarisao vašu glumu uopšte, da, i to mi je bilo, i da nikad nije čak ni komentarisao kako je predstava bila, ali onda vam je u jednom trenutku objasnio zašto to ne radi i onda ga više niste pitali. Jel da? da, pa to je kao mlada, kad smo se upoznali, počeli da živimo zajedno, postali muž i žena.
Meni je to bilo neshvatljivo, ja sam mislila da to je prva osoba koju ja najviše verujem, koga sam i obožavala i cenila i tako dalje, zato sam se zaljubila u njega zbog njegove pameti i širine i tako. Da će on meni biti neko ko će da mi kaže, kome najviše verujem i tako dalje, i od njega ništa. Kaže, pa čekaj, kako? Što se ljutila, pa na što to liči? Pa... I onda mi je naravno mudro i tačno objasnio da kaže, izvini, ali ja ne mogu tebi to da govorim. Zašto? Pa kaže, ja nisam objektivan odnosno na tebe. I kaže, a to nije dobro za tebe. Ja, meni je sve što ti uradiš fantastično, a to nije, nije tačno. I kaže, ja ne mogu tebi ništa da kaže. I ja sam to razumela. Ja sam to zaista razumela. On je pratio sve što ja radim. Sve je pratio, on je, sećam se, ja se sećam, posle svake predstave vaše, on je bio i u bifeu dole i tako. I bio mi je veliki vetar u leđa i tako dalje, ali da on, kaže, jednostavno ne, neću da preuzmem tu vrstu odgovornosti, jer mogu da te skrenem s put, da ti prosto, jer nije, nije, ja jedino prema tebi nisam objektivan. Nisam, ne mogu da budem objektivan. I ja sam i bio je upravo. Pa kako da ne, ali ja naravno, prateći šta on misli o drugim stvarima, drugi, ja sam vrlo dobro znala zapravo. Šta se njemu sviđa, šta ne. Tako je, dobro, da. Jasno, tako da, jasno. U stvari, naš život je bio u tom, u toliko zanimljiv što nije bilo viška reči, nije bilo besmislenih razgovora, nije bilo, kako bih rekla, puno toga smo mi razmenili čuteći, podrazumevali. Mi smo znali šta ko mi, ne mora sve da se izdrobi, sve da se, kako bih rekla, da se, eto, da, to ne, ne, nekako, nekako i kroz šutnju i pogled može dosta toga da se pročita više, i da se više, vidi. Čak i više. To se zove neka, neka hemija, energija i ljubav, tako ako je, hoćete na kraju krajeva. Daro, mnogo vam hvala što ste bili kod mene u emisiji i ja zaista sam onako uživao i kratka mi je emisija za vas, imam ja puno, još puno stvari, već mi javljaju kraj emisije. Neka, dosta, dosta. Dosta je. Mnogo vam hvala, želim vam dobro zdravlje. Hvala i tebi. Pozdravite ćerku. Znam da je ona ima sad neke životni, životne planove i tako dalje. Pozdravite i poželite mnogo sreće. A gledamo vas u svim predstavama i dalje i bit će prilike da se družimo. Ali ovo posljednje u Narodnom pozorištu, Don Bernarde Albe. Pozivam gledalce da pogledaju ovu predstavu, zaista fantastična. I hvala vam mnogo što ste bili kod mene. Hvala što si me pozvao. Gledali ste 30 minuta za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Daniela Čašov. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.